Budući srednjoškolci danas su polagali test iz srpskog jezika. Ove godine u Pirotu malu maturu polažu 523 svršena osnovca. Ja znam srpski dobro, tako da ovo će da mi ide lako drugi. A matematika sutra? E, za to moram da vežbam. A ovaj kombinovani? Ni on me nije toliko, ne plaši me toliko zato što je i to dobro, idu mi prirodne nauke, tako da. A koji je školu planiraš? Ja planiram umetničku nišu i već sam je upisala, samo sada ovaj da završim i to je to. Nema treme, ja sam spremna za sve. I za srpski, matematiku i kombinovani? Sve. A jesi inače odličan đak? Nisam, ali vežbala sam puno. I šta bi volio da upišeš koju školu? Tehničku. Matematika mi je najteži test i ne znam. A sada za srpski jezik? Za srpski jezik, ono, uopšte nije strašno ništa, sve sam učila i to je to. A što se tiče kombinovanog? Pa dobro, spremila sam to. I si inače odličan djel? Ne, vrlo. Koju školu planiraš da upišeš? Tehničku. Sva tri ispita počinju u 10 sati i trajaće 120 minuta. Matematika i srpski jezik nose po 16 bodova, a kombinovani test 8 bodova. Sve je spremno za početak, tako da deca su već ušla, našla svoje mesto, dobila uputstva, mada su ih dobijala od raznih starešina i ranije. I evo sada čekamo još malo vremena pa da podelimo test. Test je sada jedan, nema izvlačenja testa, te broj kombinacija ova, ona. Test 1 pravio ga je zavod i štampo se u Zavodu za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja. Mislim da sigurno su ljudi vodili računa o tome da to ne bude težak test. Nije prvi put, imamo iskustva u radu, tako da ne bi trebalo da bude problema. I sada zavisi kako su se deca spremala. Sutra se polaže test iz matematike, u sredu novo uvedeni kombinovani test sa pitanjima iz 5 predmeta: biologije, fizike, hemije, istorije i geografije. Ja mislim da ako treba meriti 10 veličina, da merenje rezultata pomoću 10 veličina je mnogo realnije nego pomoću jedne. Mi smo imali situaciju, ja već dugo godina radim u prosveti, kada se gledao samo uspeh. Onda smo imali dobijali učenike koji su poslednjih godina bili odlični, a ponavljaju u prvi razred srednje škole. Znači, ne valja samo uspeh. Na testiranju sada jedno testiranje, drugo, pa čak i ovo treće, govori o tome da deca postignu određeni nivo, da zaista su završili osnovnu školu. Preliminarni rezultati biće objavljeni 20. juna, a konačni rezultati biće poznati 26. juna. Predaje popunjenih lista želja trajaće 27. i 28. juna. Od 6. jula počeće raspored učenika po školama, a upis u prvom krugu 7. i 8. jula.